Javno komunalno preduzeće Vodovodi i kanalizacija ove nedelje završilo je neophodne radove na zameni zatvarača FI-1000 na magistralnom cevovodu od dela proizvodnog postrojenja Gruža do Vučkovice. Ovo je prva faza radova, a očekuje se da do kraja godine zamene još jedno ključno čvorište na ovom magistralnom cevovodu. Rekonstrukcijom bitnih čvorišta i zamenom dotrajalih zatvarača omogući će se, kako kažu u gradskom vodovodu, normalno funkcionisanje vodosistema, a samim tim će se poboljšati i kvalitet vodosnabdevanja. Ovakvim radovima dolazimo u situaciju da imamo potpunu kontrolu nad cevovodom. U situaciji smo da potpuno držimo pod kontrolom, znači kompletan proizvodni proces i proces distribucije od proizvodnog postrojenja Gruža do Vučkovice. To je bilo neminovno. Razlog je što godinama nije moglo da se vrši ispiranje zbog tih neispravnih čvorišta, tako da smo sada u situaciji da u potpunosti, znači, kontrolišemo vodosnabdevanje i imamo posle ovih radova najavljeno još jedne ovakve radove u narednoj godini, najverovatnije početkom sledeće godine, sličnog karaktera. Početkom marta očekuje se nastavak radova od Vučkovice prema gradu, kada će biti zamenjena još dva čvora. Ukoliko dođe do havarija na magistralnom cevovodu, ovim radovima obezbeđena je brža mogućnost ispiranja cevovoda, ali i apsolutna kontrola nad tim delom mreže. To do sada nije bilo moguće jer su bili neispravni magistralni zatvarači.